posle 18 i po sati razgovora u Briselu postigli smo, mislim, važne dogovore za naš narod na Kosovu i Metohiji. Najpre, potpuno je otklonjena bilo kakva pretnja vezana za upotrebu naših ličnih karata. Naše lične karte će normalno da se nastave da upotrebljavaju u narednom periodu i nastavit ćemo razgovore o ličnim kartama u narednom periodu. Dakle, lične karte Srbije se normalno upotrebljavaju kao i do sada i to je rezultat današnjih razgovora. Neće biti blokada, neće biti bilo kakvih prepreka. Drugi veoma važan rezultat koji smo postigli je posle više nedelja jednostrane blokade Prištine vezano za cisterne i za ulaz kamiona na Kosovu i Metohiju, postignut je dogovor o transportu opasnih materijala i postignut je dogovor kojim će biti uklonjena jednostrano nametnuta blokada Prištine na način koji potpuno garantuje zaštitu svih naših prava. Dakle, ni na koji način se ništa ne menja u pogledu našeg tretmana tih kamiona. I ono što je još vrlo važno za naše građane i za naš narod, dakle, izbori se u nedelju održavaju normalno i na Kosovu i Metohiji. Postignut je dogovor o održavanju naših izbora po istom modelu kao što su održani i 2014. godine, uz prisustvo OEBS-a koji će garantovati da na biralištima sve bude regularno, kao što i treba da bude bezbedno, kao što je Republička izborna komisija i donela odluku, 90 biračkih mesta. Dakle, broj lokacija smo ovde danas takođe utvrdili i dogovorili sa predstavnicima OEBS-a, približno onome što je bilo 2014. godine. Mislim da možemo biti veoma zadovoljni zato što smo posle zaista jako dugih i teških razgovora, ne pamtim da su razgovori ikada trajali 18,5 sati, posle mnogo pritisaka i međunarodnih aktera da se ove jednostrane blokade, ovi problemi koji nisu nastali ni jednog trenutka ponašanjem Srbije prevaziđe i da možemo sa zadovoljstvom da kažemo da je ovaj trud i ne samo ovi napori ovih 18 sati, nego je reč o više nedeljnim diplomatskim naporima u kojima je učestvovao i predsednik vlade Srbije i mnogi drugi zvaničnici, ali evo, to je urodilo plodom. Dakle, da ponovim, rešili smo 4 fundamentalna važna problema. Rešili smo pitanje problema jednostrane blokade ličnih karata, naši građani mogu normalno da nastave da koriste svoje lične karte. Rešili smo problem transporta i kamiona, ulaska kamiona i normalnog odvijanja trgovine na Kosovu i Metohiji. I nama je važno što će naša roba moći da se prodaje u našoj južnoj pokrajini. Rešili smo vrlo važno pitanje održavanja izbora koji će u nedelju biti održani i u našoj južnoj pokrajini uz saradnju sa OEBS-om. I rešili smo takođe i pitanje poseta zvaničnika, dakle, nasuprot zabranama koje smo imali prethodnih dana i sve one ružne i loše retorike, dogovorili smo posete i ja ću već u četvrtak posetiti našu južnu pokrajinu na najnormalniji mogući način. Naravno, vi znate da sam to činio i u periodu kada su oni tvrdili da to nije moguće. Mislim da smo postigli mnogo toga, mislim da smo ostvarili dobar rezultat za našu zemlju i za naš narod na Kosovu i Metohiji i mislim da ovo veče i ovaj napor koji smo uložili zaista vredi sve one energije koja je uložena i možemo biti zaista, evo, još jednom ponavljam, želim Srbiji dobro jutro iz Brisela, iako je ovde još mrak, ali nama je ovde u odnosu na situaciju koju smo imali prethodnih dana neuporedivo lakše i bolje, zahvaljujući ovom.